A što jede žive ćevape? Ja volim više nego przene. Više nego przene? Ovo je meni vrh. Ne znam ti što valja. Ja sam jeo kilo i 200 za 100 evra. Kilo i 200 za 100 evra, živih ćevapa. I to bojemo, više nikad nisam ušao kao. A možda i više bilo. Ja podvalio ti. Pojio i kad sam jeo zadnja dva, ono ti te dumo, neko daj pare. Nemam, ja ti ubijem. Mm. Jel ti dao pare? Jeste. Mm. Samo ti kažem, nisam neko ćevapio. Mm. Najlepša prehrana ima ćevap meso. U Ivenci? Najjača. Ovo nisam.